Božićno veče. Vreme je da deca idu na spavanje, već je 10:30. Deda Mraz neće da im da poklone ako ga vide. Odvedi ih u krevet. Da, idem. Sve moram ja da radim. Nećem da mrtne. Deco, vrijeme je da idete u krevet. Kasno je. Evo, mamice. A neću, mama. Hoću da sačekam i da vidim Deda Mraza. Hoću da mu bacim 5. Ajde, malena princezo. Deda Mraz neće skoro. Moraš da budeš dobra, jer ako Deda Mraz vidi da ne slušaš, neće ti doneti poklone. Evo, ali hoću da me mama vodi u sobu. Dobro, hajde, idemo. Ne mogu da spavam dok je upaljeno svetlo. Evo nas, stigli smo u tvoju sobu, malena. Sada je vreme da legneš u krevet, ušuškat ću te i dodat ću ti konjića. Dobro, mamice. Sada pokri mene i Seku. Evo, izvoli konjića, malena. Mama, Seka se već uspavala. To znači da je red i na tebe da spavaš. Laku noć, devojčice, ugasit ću svetlo. A, šta? Jutro je, jupi! Stigli su nam pokloni! Seko, probudi se. Došao je Deda Mraz, dobili smo poklone. Mama, pusti me još malo da spavam. Seko, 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 Seko. Dosadna si. Ali Deda Mraz nam je donio poklone i hoću da ih vidim. Hoću. Šta si rekla? Deda Mraz nam je donio poklone. Pa naravno, Blešo. U tom slučaju, ustajem. Hajde, idemo. Au, šta bi? Idemo, konjiću. Mama, tata, probudile smo se. Uđite, Deda Mraz vam je doneo poklone. Dođite da ih otvorite. Idemo, šta čekaš? Mama, tata, srećna Nova godina. Volim te, mamice, i tebe, tata. A ja? Svi se bez mene gralite, to nije fair. Idem i ja. Srećna Nova godina, mama i tata. Ajde, sada da otvorite te poklone. Trk ispod jelke, deco, trk. Pokloni. Lajkujte i subscribeujte se na naš kanal. I da ne zaboravim, srećna Nova godina. Idem da otvaram poklone, čao. A ja, mene niste snimili, jej, ja.